to je moje mesto tu. E, hvala. Pripremite vaše karte! Evo, sad baš pričam ovom momku. Važila je do juče. Majstore! Odnosno 30. Stani! Stani! Možete da nema tetre tu, stari žen. Gospodjo, ima da platite kaznu 1500 dinara! Ili dajte svoju ličnu kartu. Jo, kako da ne? It's a komunalci time! Morate da nam date svoju ličnu kartu. Eka man posla da dam još ličnu. Ili svoje pare. Tako je! A po kom to zakonu? Po zakonu o... prevozu kroz javni prevoz! Znam svih 264... Hapsi! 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 Tako? Ne smemo! Jeli! Šapko! Ometa nas u vršenju javne dužnosti! Oj, ljudi, šta vam je? Možeš da biraš novčana kazna ili zatvor. Za zatvor nema vremena sad, a za kaznu para. Znači, dobrovoljni javni rad! Šta radite, bre?